dobila sam prvu nagradu na opštinskom i treću na republičkom. Pisala sam o tome da treba svi da budemo humani, da dajemo krv što češće. Kao što sam i napisala, ne treba da čekamo da nam neko plati ili nagradu za to, nego da budemo humani da damo. Je li prvi put učestvuješ na ovom konkursu? Pa ne, učestvovala sam i prošle godine. Ali ovoga puta si i nagrađena, pravo.